Gospodine Popoviću, naša medijska kuća je, smatrujući ovu temu veoma značajnom, u okviru projektnog finansiranja konkurisala projektom koji upravo završavamo vašim razgovorom, a koji se tiče bezbednosti i zdravlja na radu. Pirot je grad koji se gradi, Pirot je, rekao bih, pravo gradilište, uz sve to imamo i koridor, tako da skoro na svakoj strani ima dosta, da tako kažemo, ne samo gradilišta, već i brojnih aktivnosti koje su u žiži vaše kontrole i vaše interesovanja. U što grade se i brojne stambene zgrade, a i brojne firme koje rade u Pirotu na jedan konkretan način imaju u svojoj proizvodnji te neke prikrivene mogućnosti koje mogu da ugroze zdravlje ljudi. Generalno, pretpostavljam da vama kao načelniku odeljenja odgovara obrada jedne ovakve teme i verujemo da nam iz tih razloga i dajete podršku jer se radi o značajnoj temi. Pa kada ste mi pre par meseci spomenuli ideju koju smo sada zahvaljujući vama realizovali, zaista sam bio izuzetno prijatno iznenađen da je neko došao na takvu ideju da tu oblast koja je izuzetno bitna za radnike i u Srbiji, a naravno sada pričamo o Pirotu, da obradi. Nas dvojica smo u više navrata se i dogovarali, pričali, razgovarali, konsultovali se koga da propratite, šta da vidite, šta da obiđete, šta da snimite, od koga da uzmete izjave. I zaista sam prijatno iznenađen, a samim tim što sam i ovu vašu ideju preneo i mojim pretpostavljenim u Beogradu, koji su takođe dali podršku pre svega meni, a onda i vama na realizaciji jednog ovakvog projekta. Prosto mislim da ljudi, pa čak i neki poslodavci, ne shvataju ovu oblast tako ozbiljno kao što bi trebali da shvate, kao što ste vi shvatili, kao što su i neke vaše kolege shvatile koje su takođe nama davali podršku, ali pre svega i vaša kuća koja je u posljednjih pa sigurno nekih 10 godina propratila naš rad, propratila svakog našeg pretpostavljenog koji je došao ovde i zaista mislim da bez medija možda ni ova oblast, kao i oblast rada na crno, ne bi bila tako ozbiljno shvaćena kao što sada pre svega radnice i poslodavci shvataju. Vi ste, da tako kažem, bili i mentor u našem projektu, dali nam predloge sa kim da razgovaramo, bili smo u jednoj građevinskoj firmi, posetili jedno javno preduzeće, razgovarali sa jednom agencijom koja radi procenu rizika, bili u jednoj od najvećih pirotskih firmi u Tigru i tako dalje i tako dalje. Pre nego krenem u neku analizu nekih detalja koje sam ja kao novinar spoznao, zamoliću vas za jednu generalnu ocenu ili značaj samog zakona, same oblasti kada je u pitanju bezbednost zdravlja na radu. Bezbednost i zdravlja na radu je možda jedna od najznačajnijih oblasti bar kojom se bavi inspekcija rada. Pored rada na crno, zaštita na radu ili bezbednost i zdravlje na radu je nešto što, ako vam kažem da čovek koji se povredio i ostao bez dela tela i da će do kraja života živeti bez jednog dela tela, sve vam je jasno, to vam sve govori. Prosto mislim da posljednjih 10 godina smo se pomerili sa neke mrtve tačke, napredovali smo i mi i poslodavci i radnici, ali nekako imam utisak da nismo dostigli neku kulminaciju, da nismo možda svi shvatili koliko je to bitno, da nismo shvatili da kada se izgubi jedan ljudski život u nekoj proizvodnji, u nekom javnom preduzeću, koliko znači pre svega porodici, znači pre svega ljudima koji su živjeli sa tim čovekom koji je negde radio, ali naravno i državi, i poslodavcu, i svima nama. Prosto imam nekako osjećaj, do pre nekih godinu dana sam mislio da smo mnogo napredovali u ovoj oblasti, međutim čini mi se da u posljednjih godinu dana
negde škripi, negde nastaje problem, možda su se i poslodavci uljuljkali, možda su i radnici to u jednom trenutku shvatili da je ozbiljno, pa opet sada misle da to nije toliko strašno, možda misle da se to njima neće dogoditi, a odma eto, kontra priča, u subotu se dogodilo na koridoru 10, jedna tako bezazlena situacija koja je dovela do jedne teške povrede, koja je dovela do situacije da je čovek i dalje u šok sobi, a zaista bezazlena situacija kretanjem nekog kamiona u rikverc, čovek se je našao gde nije trebao. Kada smo na kraju krenuli da gledamo dokumentaciju, poslodavac bukvalno ništa nije imao iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu. To preduzeće je radilo već 2 meseca na koridoru. To preduzeće je bilo predloženo od nadzornog organa da bude uklonjeno sa gradilišta. Znači, zamislite da vi 2 meseca radite, da nemate bukvalno ništa iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu. Imam osjećaj da sve to sada što će biti, podnošenje krivičnih prijava, podnošenje prekršajnih prijava, nije rešenje. Rešenje je da dopremo do svesti, pre svega poslodavaca, koji treba da shvate da je taj ljudski život, da je ta povreda radnika, da je taj koji je dovoda te povrede radnika, da će ostati da žive sa posljedicama. Vi imate dobro, da tako kažem, saradnju sa nadležnim ministarstvom. Veoma često putujete gore, razgovarate sa ljudima. U kojoj meri je ministarstvo počelo da menja, ne samo, mislim, i na zakone i na odredbe, uredbe i tako dalje, ovu oblast? Da li ima nekih inovacija u odnosu na ranije? Vi nemojte se ljutiti, ali poduže radite. Pa, evo, mi smo baš sada u utorak imali jedan sastanak sa našim direktorom inspektorata za rad, gde nas je čovek obavestio da ćemo mi u 2017. godini osnovni cilj inspektorata za rad i ministarstva za rad pre svega biti bezbednost i zdravlje na radu. Postoji strategija ministarstva za rad koja je od 2013. do 2017. godine, gde se zaista pokušava da se toliko toga učini u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, gde ćemo bukvalno sve naše snage, pored one oblasti rada na crno, sada u 2017. godini usredsrediti pre svega na kontrolu primene propisa i oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Prosto i naš direktor je nama rekao da mi moramo da svim snagama, svim naporima, da bukvalno ako trebamo i vikendom da vršimo nadzore, da budemo prisutni i na gradilištima gde se najviše događaju povrede, a gde ste rekli da pre svega Pirotski okrug ima toliko gradilišta, od koridora 10, od Tigar Tiresa koji sada završava, ali kako čujemo ponovo će nešto graditi, od građevinskih objekata i zgrada koje se rade u Pirotskom okrugu, od puteva, od svega toga što se pričamo to, o nama. Upravo to, Pirot je gradilište. Tako da. Je, tako je. Pa vi sami znate, gde god krenete, nešto se radi. Da li se asfaltira put u ovom selu, ili se sređuje vodovod u drugom selu, ili se zida zgrada u naselju Senjak, ili se radi koridor 10 od Bele Palanke do Dimitrovda, bukvalno. Pirot je zaista jedno veliko gradilište. Ja se zahvaljujem i kolegama iz drugih okruga koji su dolazili ovde da nam pomognu u svemu tome i u primjeni propisa, i brojke koje mi imamo nama možda su i gode, da mi nemamo mnogo povreda na radu. O tome ćemo kasnije. Ali prosto nekako su i ljudi u ministarstvu za rad i u inspektoratu za rad shvatili da, i mislim da i oni imaju osjećaj da se poslodavci i radnici malo opustili što se tiče bezbednosti zdravlja na radu. Upravo to želim da vas pitam, kasnije ćemo o brojkama. Kad odete u neku firmu, razgovarate sa direktorom, koje su to, da tako kažem, taksativno da nabrojimo zadaci, odnosno šta sve mora da preduzme poslodavac kako bi obezbedio sigurne uslove za rad radniku? Sa druge strane, postoji odgovornost i radnika, ne samo poslodavca, njegov odnos prema radu, nepažnja i tako dalje. I postoji ono treće zašto je dužan poslodavac, to je da edukuje svoje radnike. Dakle, dosta kompleksna je tema.
Tako je, vi ste to i dobro shvatili u prethodnim mjesecima. Pa mi smo se pripremali za ovo i dosta toga smo čuli u razgovoru sa ljudima. Jedan od osnovnih akata je koji bi poslodavci trebali da imaju akt o proceni rizika. Imam osjećaj da su taj akt možda poslodavci malo i drugačije shvatili nego što bi zaista trebali da shvate. Sledeće što zaista mislim da poslodavci možda nisu shvatili je osposobljavanje radnika za bezbedan i zdrav rad. Svaki radnik pre nego što počne da radi kod nekog poslodavca treba da bude prijavljen na obavezno socijalno osiguranje, da ima zaključen ugovor o radu i da bude osposobljen za bezbedan i zdrav rad. Naročito kada se radi u preduzećima koje se bave građevinom, naročito preduzećima koji se bave nekom teškom industrijom. Mi imamo dobar primer. Dobar primer je Tigar Tires. Imamo dobre građevinske primere. Međutim, imamo i poslodavce koji se bave građevinom gde njihovi radnici rade na visini, koji nisu izvršili lekarske preglede za te radnike, koji nisu ni sposobili radnike za bezbedan i zdrav rad. Kada odemo, pa i mi to kažemo, a onda poslodavci koji ne shvataju tu oblast, kažu, pa to neće da ga spasi povrede. Nažalost, to hoće da doprinese da on više vodi računa i da bude spašen od neke povrede. A s druge strane, imamo i situacije gde su poslodavci svoje radnike zadužili zaštitnom opremom i rukavicama i zaštitnom kacigom i odelima, da imao povrede da je alat pao čoveku na glavu koji imao zadužen šlem, ali ga on nije nosio. Povreda nije bila teška, nekad može da bude teška, ali on nije nosio tu zaštitnu kacigu jer je on u tom trenutku mislio da njemu zaštitna kaciga nije potrebna. Pitaću vas praktično, evo taj primer. Poslodavac je naložio da se nosi kaciga. Radnik kacigu nije stavio i povređen je. Kako razdvajate odgovornost radnika od odgovornosti poslodavca i kako izrečete meru tu? Na koji način preduzimate tu meru? U situaciji kada je poslodavac zadužio svog poslodavca celokupnom zaštitom opremom, radnika celokupnom zaštitom opremom, a radnik nije koristio u toj situaciji zaštitu kacigu, zakonodavac je predvideo kazne koje se izriču i radnicima. Kazne su 10.000 dinara, tako da su u takvim situacijama kada je radnik zadužen celokupno zaštitom opremom, a nije je nosio, nije koristio, mere se preduzimaju protiv radnika. Odnosno, u situacijama gde poslodavac nije primenio mere iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu, prekršene prijave i zakonske mere se preduzimaju protiv poslodavaca. Mi prosto ne želimo da budemo oni koji će kažnjavati poslodavca, mi želimo da poslodavca i radnika ubedimo da je oblast bezbednosti zdravlja na radu izuzetno bitna. Da li će neko posle platiti kaznu ili ne, kada se nekome nešto desi, to je zaista, bar ja mislim, nebitno. Bitno je da mi radnika sačuvamo. Kakva je obaveza poslodavca kad je u pitanju edukacija? Da li on u obavezi da organizuje i edukuje radnike šta smeju, šta ne smeju, šta moraju? Naravno, poslodavac bi pre svega zbog sebe trebao da prvo uputi radnika. Naravno, poslodavac može da angažuje i određena lica koja će se baviti poslovima bezbednosti i zdravlja na radu. O tome ću vas pitati isto, da. Poslodavac bi pre svega zbog sebe i zbog radnika trebao kada radnik dođe, pričamo sada na primjer o gradilištu, da preduzme sve mere iz oblasti bezbednosti, da uputi radnika šta treba da radi, šta ne, da ga zaduži zaštitom opremom, da ga, ako radi na visini, osposobi za rad na visini, da izvrši lekarske preglede. Znači, ima dosta stvari koje on treba da uradi, ali prosto mislim da to nije mnogo u odnosu na ono što može da se desi radniku. Mi smo razgovarajući čuli poslodavce koji nemaju takve ljude. Recimo, u Tigru postoji gospođa koja odgovara, koja organizuje upravo zaštitu na radu. Koji su poslodavci? Iz kojih oblasti? U obavezi komunalac, recimo, ima, bili smo i tamo, pretpostavljam da je hidroelektrana Pirot ima, bili smo i tamo. Kojim obavezu da ima, nekad se to zvao referent zaštite na radu u moje vreme, kojim obavezu da ima takvog? Pa tako je. Takvog zapošljenog. Preduzeća koje ste vi nabrali, komunalac, hidroelektrana, Tigar AD, Tigar Tires i sva ta velika preduzeća, da ih ne nabrajemo,
imaju lica za posao bezbednosti zdravlja na radu, ta lica su položila stručne ispite kod uprave za bezbednosti zdravlja na radu i oni... Oni se samo time bave? Tako je, oni se samo bave. Imaju službu, imaju tako, ljude. Tako je, postoje službe. Ovim velikim preduzećima ima tu i više lica koji se bave posebnim bezbednosti zdravlja na radu. I to je sve u redu i pokazalo se iz prakse da oni koji zaista angažuju lica i koje se bave samo time, da ima manje povreda nego kod poslodavaca koji ne angažuju takva lica. Obaveza građevinskih preduzeća je... E, to sam hteo da vas pitam. Da li zakonodavac predviđa da građevinske firme imaju takve zaposlene? Tako je, poslodavac predviđa da ili zaposle ljude koji će se baviti poslovima bezbednosti i zdravlja na radu, ili je zakonodavac predvideo da poslodavac može da angažuje institut ili preduzeće koje ima licencu za bavljanje poslova bezbednosti i zdravlja na radu. Tako da... Postoji tu jedan problem. Postoji problem da nekada kada poslodavac zaključi ugovor sa licem koje obavlja posao bezbednosti i zdravlja na radu, sa ovlašćenim licem koji ima licencu, misli da je rešio svoj problem. Misli da papirološki kada ima taj ugovor, da je on ceo problem rešen. Problem nije rešen. Taj koji mu vodi posao bezbednosti i zdravlja na radu treba da bude pristan na tom gradilištu. Treba da on vidi što možda poslodavac ne vidi, opasnost koja može da se desi radniku. Potpisivanjem ugovora i angažovanjem određenog instituta za posao bezbednosti i zdravlja na radu mi nismo rešili problem. Mi jesmo rešili problem što se tiče inspekcije, a mi nismo rešili problem u praksi, nismo rešili problem da taj zaista bude tamo pristan, da taj treba da ukaže radniku da možda može doći do povrede ovde, da ukaže poslodavcu da može doći do povrede ovde, da poslodavac ukloni, ne znam, ako na skeli nema zaštitnu ogradu, ako mu je kabal za struju se vuče po vodi, da ne navodim sad primere. Znači, prosto, lica koja se bave poslovima bezbednosti i zdravlja na radu moraju biti prisutni, što na gradilištu, što u proizvodnji, jer samo tako možemo da ono što ne vidi i poslodavac i što ne vidi radnik, da mi predupredimo. Jedan od sagovornika naših tokom obrade ovog projekta bio je gospodin koji je vlasnik agencije koja radi akt o proceni rizika. U kojoj meri je taj akt značajan? On je, ja bih rekao, bukvar za poslodavca, bukvar za zaposlene. Jeste, kao što je bukvar za decu u prvom razredu osnovne škole, tako je akt o proceni rizika, bukvar za poslodavce, lepo ste to rekli. Akt o proceni rizika je dokument i akt koji govori sve. Bukvalno celokupni skener na kod određenog poslodavca je taj akt. Prosto, kada bi se svi poslodavci pridržavali i pročitali, slobodno mogu da kažem, akt i šta piše u tom aktu, pa siguran sam da bi nekih 30% manje bile povreda. Odgovorno tvrdim da veliki broj poslodavaca i nije otvorio akt o proceni rizika i da pročita šta u njemu piše. Odgovorno tvrdim i nakon, kako vi kažete, dugogodišnjeg iskustva i rada na terenu, mi se susrećemo sa ljudima da imaju urađeni akt o proceni rizika, da oni ne znaju kako se to zove. Čak ne znaju ni naslov da nam kažu kada mi kažemo jel imate akt o proceni rizika radnih mesta, oni ne znaju šta je to, pa kada mi gledamo... Ne znaju, a imaju. Tako je. Kada gledamo dokumentaciju mi kažemo pa to je to. A onda, a pa da, imamo to, ali nismo znali da je to. A kamoli da su ga otvorili, da su pročitali, prosto one stranice su slepljene, tako da mi vidimo da ljudi imaju samo da bi pokrili formu, nama nije bitna forma. Da, ali neznanje ne opravdava, naravno, jer su u pitanju života ljudi. Naravno, naravno. Mi na našu veliku sreću u ovoj godini nismo imali smrtnih povreda, na našu žalost u prethodnoj smo imali, ali kada bi se malo više poslodavci angažovali, kada bi malo više poslodavci pomogli nama, mislim da bi i manje povreda bilo. Mi smo pokušavali i inspektorat za rad i ministarstvo za rad pokušava i medijski da proprati to. I stalnim angažovanjem što lokalnih, što javnog servisa da utičemo na poslodavce, ali nekako možda smo tu negde zastali. Napredak je bio u poslednjih 5, 6, 7, 8 godina, napredak je bio veliki, a onda smo sada izgleda negde zastali.
pa ćemo verovatno sa ovom strategijom koju i ministarstvo planira u 2017. godini verovatno i pustiti korak. Naravno, da ne bude sve crno, odlično što se tiče bezbednosti zdravlja na radu su ljudi shvatili, odlično su to i poslodavci shvatili, ali mi želimo da to bude još bolje. Da. E sad, ono čemu što je bolno, to su sankcije koje su, znate kako se kaže, udarite čoveka po džepu pa će on razumeti i sledeći put neće ponoviti. Dakle, kakve su sankcije, da li ih procenjujete da su dovoljno stroge kako bi poslodavac razumeo kada se nešto uradi daleko bilo. I sa druge strane, znajući vas i vaš tim ljudi, vi pokušavate i da ukazujete, da edukujete na licu mesta, da objasnite ljudima, a ukoliko ne shvate i ponove grešku, da tek onda preduzimate mere i kažnjavate. Dakle, da li ste zadovoljni vi lično s obzirom na praksu visinom sankcija i kakva je situacija kod nas? Znate kako, sankcije su od 800.000 dinara pa naviše do 1.000.000 dinara, ali bi možda trebali okrenuti priču da ne pričamo o sankcijama. Tako one je, su takve, da, kakve jesu, zakonodavac je propisao da li je to dovoljno ili ne, diskutabilno je, ali možda treba ubediti ljude i naravno podnošenje krivičnih prijava protiv poslodavaca koji su prekršili propise, ali možda treba u 2017. godini što više terati poslodavca da razmišljaju o bezbednosti zdravlja na radu. Ne pričati o sankcijama, ne pričati o visini kazne, treba možda ubeđivati ljude i terati ih da razmišljaju u tom pravcu. Opet kažem, paralelno sa tim vršiti nadzore iz oblasti radnih odnosa, ali terati poslodavca i naravno radnike da se pridržavaju mera bezbednosti zdravlja na radu. Naravno, ko prekrši propise, moraju da se podnose prekršene prijave, prekršeni sud određuje visinu sankcija, ali sam prosto siguran da ni razmišljanje inspektorata za rad nije da treba kažnjavati ljude. Ne, razmišljanje inspektorata za rad je terati ljude da razmišljaju o bezbednosti. Kako bezbednosti radnika, tako i radnici sami. Pre svega preventiva, a onda preduzimanje ostalih mera. E sad zamolit ću vas malo pre, kada smo počeli, pomenuli se 2015. i 2016. godinu. Cifre mogu na neki način da oslikaju stanje. U svak slučaju imaju neku svoju snagu, ali je mnogo značajnije to što ste rekli, koliko je u našim glavama sam zakon i odnos prema bezbednosti značajan. Dakle, gde smo bili u 2015. koliko je bilo tih vaših reagovanja i kazni, koliko je bilo daleko bilo loših trenutaka, da ih tako blago nazovem, a kako je u ovoj godini? Dobro, ja ću vam ove podatke koje sam pripremio vama dati, pa ćete verovatno vi to iskoristiti. Mi ćemo staviti na portal, staviti ali neke karakteristične. Ali u 2015. godini, pričam za period 9 meseci prvih, u 2015. godini smo imali više povreda. U 2016. imamo manje povreda. Samim tim i manje je mera preduzimano u 2015. nego u 2016. godini. Naravno, to verovatno je malo doprinulo i naše pojačano angažovanje i prisustvo na medijima, i možda su i poslodavci malo napredovali u shvatanjima, ali mi konkretno u Pirotskom okrugu nismo zadovoljni ni ovim što se dogodilo u 2016. godini. Prosto mislimo da tih desetak teških povreda koje se desilo, da možda nisu ni one morale da se dogode. Prosto mislimo da bi u 2017. godini nekako i našim angažovanjem i uz pomoć vas medija, mislim da bi možda mogli da smanjimo i tih desetak teških povreda na manje. Ajde, vidjet ćemo, što kažu, Bože zdravlje, pa se vidimo u 2017. u oktobru, novembru, da vidimo kako je bilo, ali ja lično ovim brojem povreda u 2016. godini, jako ih je manje nego u odnosu na 2015. nisam zadovoljan. Mislim da to može da bude i manje. Pomenuli smo, i tako ćemo zaokružiti ovu priču, da je Pirot gradilišta se gradi na sve strane, gradi se i koridor. Gde ima najviše problema
U kojoj oblasti? Pa u najviše, građevinarstvu? Tako je, tako. Najviše ima u oblasti građevine i u industriji. Ostale oblasti nisu tako rizične, ali pre svega građevina, možda i zato što se mnogo gradi, a i u celoj Srbiji je tako, najviše ima problema u građevini. Mislim da je dobro što se gradi, dobro je što naravno toliko je radnika angažovano, ali samo malo više da probudimo sve poslodavaca. Upravo to, na kraju vaša poruka, sve ipak počinje od poslodavca, on je pre svega taj koji je odgovoran, a sa druge strane i radnici na terenu moraju da brinu o sebi, ali tako, i o kolegama oko sebe. Tako da odgovornost je, rekao bih, suština ovog zakona i ove teme o kojoj pričamo. Pa ja bih samo voleo da nateramo poslodavce da pročitaju bukvar koji se zove Akt o proceni rizika radnih mesta.